Ajde da ovdje malo zastanemo, da se vratimo i na treću ličnost koja je obeležila 20. vek, Josip Broz Tito. Ličnost koju mi znamo pod tim imenom je jedan od najvećih i najmračnijih i najdestruktivnijih umova, ne samo 20. veka, nego mnogo vekova unazad, i daj Bože da se takav ne pojavi mnogo vekova unapred. Naravno da je to čovek lažne biografije. To što je bio naš predsednik i što smo mi svi prošli svojevrsni mind control i što su nam počeli od osnovne škole, ispiranje mozga kroz školu, kroz lažnu istoriju i tako dalje, je naš današnji minus čega srpski narod se danas i dalje teško oslobađa. Vi danas imate zaluđenike, moram tako, izvinjavam se gledalcima, da takvu reč kažem u program, imate zaluđenike koji dalje se kunu u njega kako je on veliki sin naših naroda, i za vreme njegove diktature mi smo u svoji živjeli sjajno. On prvo uopšte nije sin naših naroda, ni jednog našeg naroda. A drugo, to što smo živjeli na veresiju kao svaki narod cvrčak, a ne narod mrav, što ja zameram svima nama, što više vrlo da budemo cvrci, a ne mravi, danas je došao taj svetski konobar da naplati to što smo nekontrolisano trošili u prošlosti, i plus da ostvare ono što je on naravno obećao u jednom trenutku pre nego što je došao na tu vlast, dakle od vremena kada je bio programiran i kada mu se otvarao i krčio put da bi došao na vlast. Evo, gledalcima smo rekli u najavi ove emisije, saznaće ko je Josip Broz Tito. Hoćeš li biti ljubazan da kažeš ko je bio Josip Broz Tito? Znači, poreklo, rođenje, pa, i šta hoću, se daje dešavati. Hoću samo da kažem, da se istraživanjem njegovog pravog života bave mnogi. Dakle, nije to nikakva moja ekskluzivna tema, niti sam ja jedini koji se setio da istražuje njegov život. Istraživati njegovo poreklo je bilo vrlo opasno za njegov život. Naravno da ono što se negde znalo, negde, ne znam da li se sećaš čuvenih čuvenog dokumentarnog serijala koji je radio pokojni Ivan Hetrih, gde je Tito pričao svoj život. Pa onako, kao kroz mamu. Davno, tako je. Ima tome više od 30 godina. Praktično je bilo, su nešto tamo. A onda, ako se sećaš, takođe, trotomne debele knjige na par hiljada strana, prilozi za biografiju Josipa Broza Tita, koji je radio čitav tim dvorskih biografa, na čelu sa Dedijerom, kome to zaista zameram, jer je odličan istoričar bio, možda najkompetentniji svetski istoričar za teme Prvog svetskog rata, što mu se inače priznaje svuda u svetu. Lažna biografija, tada stvorena po svim principima mind kontrola, dakle kontrole uma, koja je godinama utvrđivana kroz obrazovni sistem, kroz medije, kroz idolopoklonstvo, kroz kult ličnosti koji je sve to trebao da upegla i prelije jednom lažnom glazurom, je bio tako strašan da mi nismo mogli godinama da to probijemo. Moje istraživanje njegovog pravog života je započelo onog trenutka kada sam pre 15 godina, možda i malo više, upoznao njegovog astrologa. Vrlo zanimljivo. Da. Neću da kažem njegovo ime, on je danas profesor univerziteta. A tada je bio talentovani student, koga je DB negde ošacao da se bavi nečim neobičnim za naše uslove, pa je njegova priča sjajna, odveden je u Bugojno jednog leta. Inače, živeo u Sarajevu, u Srbiji, bio student. Odveden u Bugojno u lovački dvorac, gde je sreo najvećeg sina naših naroda pod navodnim znacima. Tobože, ne da radi horoskop njemu, pošto on svoj horoskop zna, jel?
nego da tobože pokuša da vidi da li u tom, u toj astrologiji može da pronađe šta je bilo sa njegovim prijateljima iz mladićkih dana koji su eto nestali, a on nema drugog načina, Bože, da ih nađe, nego eto baš da pita astrologa. Kao naiva. Ne, pa mislim, nekada i tako veliki igrači imaju naivne nastupe. Dakle, dobio je tri datuma, naravno, od kojih je jedan navodno 25. maja. A ovo su neki njegovi prijatelji iz radničkog pokreta u Austriji, možeš misliti, kojim je on zagubio trag. Naravno, ovaj čovjek meni kaže da dobio rok mjesec dana da to uradi. Bio je naravno šokiran kad je vidio da 25. maj 1892. rodno mjesto Kumrovec uopšte ne postoji. Da taj neki Dudek nema nikakvu životnu istoriju vrednu pomena. Ali da zato jedan od ove dvojce Austrijanaca ima upravo životnu istoriju koja je Titova. Datum rođenja 16. februar 1892. godine Beč. 8 časova 48 minuta ujutru. Rođen. Blizanac u poznaku Lav, ja mislim, tako nešto. Bio šokiran tom spoznanjem, jer je počeo da se plaši za sebe i da razmišlja kako da tu priču servira dotičnoj personi, a da ne ugrozi svoj život prevelikim saznanjem. Jel? Petal koji prvi kukuriče završi u loncu, jel? Stara izreka. I ispričao mi je i taj drugi susret u detalje. Da naravno kad je teo da priča o 25. maju, ovaj rekao, ajde preskoči to, mislim, to šta mi pričaš, to kad ja znam ko sam, nego den iz ovog mog, ovog, šta? Tog bečliju. Što kaže, u trenucima straha nekada proradi ingeniozno, koji čovjek mi je rekao, znaš kaže, u sekundu sam imao fantastičan bljesak da kažem da je reč o jednom od najvećih svetskih umova naučnih, da je taj tobože nepoznati radnik iz Beča, iz radničkog pokreta s početka uoči prvog svjetskog rata, postao jedan od najvećih naučnika epohe. Kaže, ja sam to pričao, pričajući njegov život, ali ne kroz politiku, nego kroz nauku, i krajičkom oka posmatrao kako se on topi od samozadovoljstva što to sluša. Znači, to je jedno. Beskrajno. Ali faraonskog tipa, što nije ni čudno, kad se zna ko je on. Suština priče na kraju, taj čovjek koga mi znamo kao Tito, je tad imao 75-76 godina. I pita je, vidi bogati student, jel vidiš ti tu koliko je on, on još živ, koliko će da živi? Naravno, u bljesku lucidnosti, ovo je rekao, pa Boga mi vidim već da živi 100 godina. Šta kažeš? Kaže, to je bila takav preobražaj, takvo ozarenje. 100 godina će da živi. Pardon, čovjek je dodao, pa možda i malo preko 100. Dakle, bio je fasciniran podatkom da će da živi 100 godina. Naravno, nagrađen je za to što je radio. Došao je adjutant general i rekao, slušaj, student Marshall te pita šta hoćeš, on rekao, poću knjige neke, kaže, odvili su me u veselim maslešu, kaže, ispraznio sam police knjiga, ste uzem par knjiga, se kaže, ma ne bre, tovari sve, no. I nosio studentski grad. Dakle, tada sam shvatio da ovom temom moram ozbiljno da se pozabavim. I onda tražeći kolege koji su također čeprkali, Pavle Matić, onda je naš kolega iz Beča, koji je prvi pronašao krštenicu pravog Franca Jozefa, a prezime ćemo reći kasnije. Na tog čovjeka su pucali pre 20 godina, atentat je pokušan na ulici i preživeo. Bio izrešen, da nije ostao živ. To ono što sam rekao, nekada je opasno ići predaleko. Ja sam vidio tu krštenicu. Neko jeste Marija.
Majka jeste Marija, otac nepoznat. Za preciznu austro-ugarsku birokratiju, savršenu 19. veka, je nezamislivo da se taj podatak ne zna. Policijska država, ali pedantna policijska država koja je kartoteke vodila savršeno i verovatno do danas pada u najbolje organizovane lične kartoteke građana. Po tom ustrojstvu se danas rade sve svetske kartoteke građana i ličnih podataka. Dakle, i onda pravi izvor mog saznanja je jedno ezoterijsko društvo koje nisu masoni, koji ima prave podatke o mnogim temama. Ja sam imao tu sreću da mi se neke stvari iz tih arhiva predoče. Naravno da mene više interesovala istorija Srba i srpskog naroda i poreklo Srba i ono što piše u tim arhivama, jer ja kao rak u horoskopu volim prošlost, i što je prošlost dalja, to mi je draže. Ali sam pokušao da krenem od tih korena, a naravno da sam pročitao i ko je Franz Josef Habsburg und Loren. Ja mislim da je gledalcima sada sve jasno. Ličnost koju mi znamo je vanbračni sin Franje Josifa i poljske grofice Marije Sobieske. Zato on nikada nije mogao da govori. On ima taj poljski akcent, pogotovo što je kao dete dat na usvojenje u jednu poljsku jevrijsku porodicu. Neko vas ne čudi što je onda jugoslovenska himna bila u stvari poljska himna. Da došemo ovaj deo emisije. Gde on leži sada i kada je umro? Zašto je 4. maj uzet prvo kao dan? 4. maj je uzet zato što je to jedan iluminatski praznik koji se zove Dan milosrđa. Kada je dan put godišnje i masoni i taj viši nivo iluminati čine dobra dela. Pomažu udovicama, pomažu siročićima, dele milostinju. A kada je stvarno umro? Pa umro je u februaru. I gde je sahranjen? S obzirom da je, pa to bi mogao najbolje da nam odgovori Otto von Habsburški, njegov rođak. Bez obzira što je... Znači grobnica u Beču? Pa verovatno, da. A jedna zlatna ploča u Vatikanu, jer on je rimski car. Dakle, Habsburzi su Loren und Habsburg, dakle, to je jedna loza koja vuče poreklo po ovoj muškoj liniji od Isusa i oni su zaista vladari sveta. Habsburzi i danas, Otto von Habsburgski nosi on je titularni kralj Jerusalima, dakle, nosi to kao titulu, oni su sveto rimsko carstvo, bez obzira šta ko mislio danas o tome, naravno da se oni ne odriču ni te titule, nemaju taj uticaj i moć, nemaju više državu kojom vladaju, što je čak i manje bitno, zato imaju Vatikan za sebe koji to održava. Ajde, odmah pričamo o drugom delu emisije, važno. Dobro, može. Idemo na reklame, pa mi smo stali kod Josipa Broza Tita, to jest Jozefa. Franca Jozefa Habsburga und Lorena. Gospodara sveta. Da. Kažu zašto se živjelo i zašto su evo svi došli tog 4. maja, ili kad je već bila sahrana, više se nije, ne, 8. Svi svetski vladari se okupili na njegovom pogrebu. Bio je to jedan paganski ritual, apoteoza. Zato što vladari sveta naravno pokušavaju da svoju istoriju, odnosno poreklo svoje, odguraju što mogu dalje u prošlost. Misleći da im to daje poseban legitimitet. Danas to poprima i groteskne i komične efekte. Neki vladari sveta danas tvrde da potiču čak od sumerskih bogova i tako dalje, što je naravno u prenesenom značenju. Oni koji misle da to stvarno, bukvalno je tako, mislim da ga ima jedna nadležna služba koja se bavi takvim slučajima. Evo da te pitam isto nešto o prošlom, već prošlom 20. veku.
za njegovog života. Naravno da ono što se negde znalo, negde, ne znam da li se sećaš čuvenih čuvenog dokumentarnog serijala koje je radio pokojni Ivan Hetrih, gde je Tito pričao svoj život. Pa onako, kao da znamo. Davno, tako je, ima tome više od 30 godina. Prekoče je bilo, su nešto stavo. A onda, ako se sećaš, takođe, trotomne debele knjige na par hiljada strana, prilozi za biografiju Josipa Broza Tita, koji je radio čitav tim dvorskih biografa, na čelu sa Dedijerom, kome to zaista zameram, jer je odličan istoričar bio, možda najkompetentniji svetski istoričar za teme Prvog svetskog rata, što mu se inače priznaje svuda u svetu. Lažna biografija, tada stvorena, po svim principima mind kontrola, dakle kontrole uma, koja je godinama utvrđivana kroz obrazovni sistem, kroz medije, kroz idolopoklonstvo, kroz kult ličnosti koji je sve to trebao da upegla i prelije jednom lažnom glazurom, je bio tako strašan da mi nismo mogli godinama da to probijemo. Moje istraživanje njegovog pravog života je započelo onog trenutka kada sam pre 15 godina, možda i malo više, upoznao njegovog astrologa. Vrlo zanimljivo. Da. Neću da kažem njegovo ime, on je danas profesor univerziteta. A tada je bio talentovani student koga je DB negde ošacao da se bavi nečim neobičnim za naše uslove. Pa je njegova priča sjajna, odveden je u Bugojno jednog leta. Inače, živeo u Sarajevu, Srbinje, bio student. Odveden u Bugojno lovački dvor gde je sreo najvećeg sina naših naroda pod navodnim znacima. Tobože, ne da radi horoskop njemu, pošto on svoj horoskop zna, jel? Nego da tobože pokuša da vidi da li u tom u toj astrologiji može da pronađe šta je bilo sa njegovim prijateljima iz mladićkih dana koji su eto nestali, a on nema drugog načina, Bože, da ih nađe, nego eto baš da pita astrologa. Kao naiva. Ne, pa mislim, nekada i tako veliki igrači imaju naivne nastupe. Dakle, dobio je tri datuma, naravno, od kojih je jedan navodno 25. maj. 1800. A ovo su neki njegovi prijatelji iz radničkog pokreta u Austriji, možeš misliti, kojim je on zagubio trag. Naravno, ovaj čovjek meni kaže da dobio rok mjesec dana da to uradi. Bio naravno šokiran kad je video da 25. maj 1892. rodno mesto Kumrovec uopšte ne postoji. Da taj neki dudek nema nikakvu životnu istoriju vrednu pomena. Ali da zato jedan od ove dvojce Austrijanaca ima upravo životnu istoriju koja je Titova. Datum rođenja 16. februar 1892. godine Beč. 8 časova 48 minuta ujutru. Rođen. Blizanac u poznaku Lav, ja mislim, tako nešto. Bio je šokiran tom spoznajom, jer je počeo da se plaši za sebe i da razmišlja kako da tu priču servira dotičnoj personi, a da ne ugrozi svoj život prevelikim saznanjem, jel? Petao koji prvi kukuriče završi u loncu, jel? Stara izreka. I ispričao mi je i taj drugi susret u detalje. Da naravno, kad je teo da priča o 25. maju, ovaj rekao, ajde, preskoči to. Mislim, to šta mi pričaš, to pravog Franca Jozefa, a prezime ćemo reći kasnije. Na tog čovjeka su pucali pre 20 godina, atentat je pokušan u ulici i preživao. Bio izrešen, da nije ostao živ.
To ono što sam rekao, nekada je opasno ići predaleko. Ja sam vidio tu krštenicu. Majka jeste Marija. Majka jeste Marija, otac nepoznat. Za preciznu austro-ugarsku birokratiju savršenu 19. veka je nezamislivo da se taj podatak ne zna. Policijska država, ali pedantna policijska država koja je kartoteke vodila savršeno i verovatno do danas spada u najbolje organizovane lične kartoteke građana. Po tom ustrojstvu se danas rade sve svetske kartoteke građana i ličnih podataka. Dakle, i onda pravi izvor mog saznanja je jedno ezoterijsko društvo koji nisu masoni, koji ima prave podatke o mnogim temama. Ja sam imao tu sreću da mi se neke stvari iz tih arhiva predoče. Naravno da mene više interesovala istorija Srba i srpskog naroda i poreklo Srba i ono što piše u tim arhivama, jer ja kao rak u horoskopu volim prošlost, i što je prošlost dalja, to mi je draže. Ali sam pokušao da krenem od tih korena, a naravno da sam pročitao i ko je Franz Josef Habsburg und Loren. Ja mislim da je gledalcima sada sve jasno. Ličnost koju mi znamo je vanbračni sin Franje Josifa i poljske grofice Marije Sobieske. Zato on nikada nije mogao da govori. On ima taj poljski akcent, pogotovo što je kao dete dat na usvojenje u jednu poljsku jevrijsku porodicu. Neko vas ne čudi što je onda jugoslovenska himna bila u stvari, pokad ja znam ko sam, nego deniz ovog mog, ovog šta? Tog Bečliju. Tog Bečliju. Što kaže, u trenucima straha nekada proradi ingeniozno. Ovaj čovjek mi je rekao, znaš, kaže, u sekundu sam imao fantastičan bljesak da kažem da je reč o jednom od najvećih svetskih umova naučnih, da je taj tobože nepoznati radnik iz Beča, iz radničkog pokreta s početka uoči prvog svetskog rata, uoči prvog svetskog rata, postao jedan od najvećih naučnika epohe. Kaže, ja sam to pričajući njegov život, ali ne kroz politiku, nego kroz nauku, i krajičkom oka posmatrao kako se on topi od samozadovoljstva što to sluša. Znači, to je jedno. Beskrajno. Ali faraonskog tipa, što nije ni čudno, kad se zna ko je on. Suština priče na kraju, taj čovjek koga mi znamo kao Tito, je tad imao 75-76 godina. I pitao je, vidi bogati student, vidiš ti tu koliko je on, on još živ, koliko će da živi? Naravno, u bljesku lucidnosti, on je rekao, pa Boga mi, vidim već da živi 100 godina. Šta kažeš? Kaže, to je bila takav preobražaj, takvo ozarenje, 100 godina će da živi. Naravno je čovjek i dodao, pa možda i malo preko 100. Dakle, bio je fasciniran podatkom da će da živi 100 godina. Naravno, nagrađen je za to što je radio. Došao je adjutant general i rekao, slušaj, student maršal te pita šta hoćeš. On rekao, poću knjige neke. Kaže, odvili su me u veselim maslešu. Kaže, ispraznio sam police knjiga. Ste uzem par knjiga. Kaže, ma ne bre, tovari sve. No. I nosio studentski grad. Dakle, tada sam shvatio da ovom temom moram ozbiljno da se pozabavim. I onda, tražeći kolege koji su takođe čeprkali, Pavle Matić, onda je naš kolega iz Beča, koji je prvi pronašao krštenicu. Ajde da ovde malo zastanemo, da se vratimo i na treću ličnost koja je obeležila 20. vek, Josip Broz Tito. Ličnost koju mi znamo pod tim imenom je jedan od najvećih i najmračnijih i najdestruktivnijih umova, ne samo 20. veka, nego mnogo vekova unazad, i daj Bože da se takav ne pojavi mnogo vekova unapred.
Naravno da je to čovek lažne biografije. To što je bio naš predsednik i što smo mi svi prošli svoje vrstni mind control i što su nam počelo od osnovne škole, ispiranje mozga kroz školu, kroz lažnu istoriju i tako dalje, je naš današnji minus čega srpski narod se danas i dalje teško oslobađa. Vi danas imate zaluđenike, moram tako, izvinjavam se gledalcima, da takvu reč kažem u program, imate zaluđenike koji dalje se kunu u njega kako je on veliki sin naših naroda i za vreme njegove diktature mi smo u svojoj živjeli sjajno. On prvo što nije sin naših naroda, ni jednog našeg naroda. A drugo, to što smo živjeli na veresiju kao svaki narod cvrčak, a ne narod mrav, što ja zameram svima nama, što više vremo da budemo cvrci, a ne mravi, danas je došao taj svetski konobar da naplati to što smo nekontrolisano trošili u prošlosti i plus da ostvare ono što je on naravno obećao u jednom trenutku pre nego što je došao na tu vlast, dakle od vremena kada je bio programiran i kada mu se otvarao i krčio put da bi došao na vlast. Evo, gledalcima smo rekli u najavi ove emisije, saznaće ko je Josip Broz Tito. Hoćeš li biti ljubazan da kažeš ko je bio Josip Broz Tito? Znači, poreklo, rođenje, pa, i što hoću, se daje ovaj, dešavati. Hoću samo da kažem, da se istraživanjem njegovog pravog života bave mnogi. Dakle, nije to nikakva moja ekskluzivna tema, niti sam ja ovaj, jedini koji se setio da istražuje njegov život. Istraživati njegovo poreklo je bilo vrlo opasno,